Jeste dobro? Molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASFD. Ako vam treba trener šaha, ako vam treba priprema za partije, analiza partije, saigrač u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasfd.hotmail.com. Naravno, pre upotrebe protrljati više puta, pre podne, po podne, ujutru, uveče, šta imate od sokova? Pivo! Pa nemojte! Sad ću da rešamo ovaj nekih 45 minuta Puzzle Rush. Znači na chess.com Puzzle Rush, da kažemo skup svega i svačega, da kažemo matu 1, matu 2, odvlačenje, oslobađenje polja, slabo polje, matne slike, ideje, planovi, tako dalje, tako dalje. Mnogo nekih stvari u jednom, da kažemo, možete vidjeti i da naučite ideje, planovi, tako dalje, tako dalje. Znači, dobro, pre upotrebe protrljati, to smo se složili više puta. Moj rekord je bio maksimalno 47, na streamu mi je bio rekord 45. Ajde provamo da popravimo na rating i tako dalje, privučemo što više ljudi, s kim ću da se rađim i da radim. Dobro, šah, slabost prvog, mat po prvom. Šah, džabe figura, dobro, čere vozi dalje. Šah, preopterećene figure, dobro. Šah, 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 dama F6, visi mat, dobro. Šah i dama pojedem ovde. Šah, dvojni udar, pojedem ovde. Šah ovde, šah ovde, slabost prvog, mat po prvom. Mat ovde, mat ovde, odmah, čekaj, stani, nisam dugo rešavao, zaboravio sam sunce ti poljubim, kako se rešava ovo sunce ti poljubim, šta je ovo sunce ti poljubim, dama da nije sama, dobro, drži vodu, do gosti jodu, top F6, dama F6, top F6, pojedem figure više, dobar dan, dobrodošao na stream, poštovanje, kako si, što radiš, F4, gde si zemljače, dobrodošao na stream, poštovanje, si dobro, šta se dešava, evo malo rešavamo, neke stvari, malo ovo, malo ono, malo se razgibavamo, ujutru, uveče, malo gore, malo dole, malo drži, malo prži i tako dalje. Malo jutarnje razgibavanje, prepodne, popodne, navali narode, kokice, kokice, navali narode, gricko i micko, tere vozi dalje, šah ti je zemljače, nisam vidio, vrati se neno, vrati, gricko i micko, ide Milan, ide Milan, ide Milan, prepodne, ide Milan, popodne, ovdje... Ču da ga matiram ovde, dobro, šalio sam se, ma nisam vidio, čekaj, stani polako, dobar dan, drugari, dobro, došli na stream, poštovanje, kako se, što radite, nemojte mi zameriti, mala je gužva trenutno, ali nije problem, rešimo, šah, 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 mrak, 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 pa ovo mi na oči, da kažemo, preopterećena figura, drži, prži, skakače, šest, moću, neću, zbog tebe ću da osedim rano, gricko i micko, jedi dene, moj jedi dene, sunce ti poljubim, moj jedi dene, sunce ti poljubim, terevo iz dalje, čekaj, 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 pojedem jednom, pojede, oslobađenje, dijagonale, drži, prži, gore, dole i tako dalje. F3, hoću odmah da ga vodim na more, pa nemojte, LG3, odmah baci tu kantu. Dobro, nisam vidio, šalio sam se, terevo iz dalje, čik, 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 pogodi, G5 u tikvu, G5 u tikvu, čekaj, šah, tu, pa tamo, pa vamo, pa odem vamo, pa se vratim tamo, pa odem gore, pa se vratim dole, šah, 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 tu i mat ovde, valjda, valjda tu mat prepodne, valjda mat popodne, pa nisam vidio, zemljače, a što nisam vidio, prijatelju, nisam gledao, zemljače, šah, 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 nema mata za 3 sata, a šah ovde jedan, tako mi je Bog dao, dobro, šalio sam se, nisam vidio, makaze, nove lampe za stare, prodavnica, kese i tako dalje, gricko i micko, džabe figura, šalio sam se, nisam vidio, šta je ovo, šah, mat ovde, tere, vozi dalje, matna slika, šah, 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 pao mi na oči, ni topova 300 neće, pomeri se dene, pa šta je ovo, sunce ti poljubim, moj gričko, jedan prijatelj, moj gričko i micko, pojedem tu, pojedem tu, ne, pojedem ovde, i pojedem ovde i dvojni udar, drži, prži, gore, dole, i tako dalje, top G5, skakače F5, drži, prži, dama D7, nemam ništa, skakačka 4, nemam, skakače 5, mo zašto ne, mo dođi kod Ekija, pa nemojte, da si zemljače, moj dobri, poštovanje, kako si, što radiš, čekaj, ste vidim, sad će igram, i tako dalje, dobro jutro, poštovanje Veljković, poštovanje svima, koliko god vas ima, ali izgleda vas ima mnogo danas, izgleda vas ima mnogo danas, prepodne, i pomeri se dalje, nemojte mi zameriti, malo sam u gužvi ovde, šah ti je zemljače, još jedan, ma neće tebi deki ništa, prepodne, oslobađanje ovoga i oslobađanje onoga, prepodne, čekaj ovde jedan, kako te Bog dao, Dene, a dao mi Bog, dao mi ovde jedan, čekaj, stani da ćeš, tu šah, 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 ima da mi pobegne, sunce ti pojedem preko Ibarske magistrale, prepodne, će zemlja da mi pobegne, pojedem ovde, da li mogu tu da pojedem,
Šah, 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 šah. Mrak, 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 pao mi na oči. Moj pojedem ovdje. Ma nisam vidio, prijatelju, ma ne vidim prepodne, bre. Vidiš da sam totalno čorava žena prepodne. Šah ti ovdje. Ma nisam vidio, prijatelju, još jedan ti ovdje. Čekaj, stani polako. Šah tu, visi tebi, visi meni, više tebi nego meni. Kako ti braniš, prijatelju, tog? Uzmem ovog. Vratim se tamo, odem vamo. Skakaš bre 4G6 šah i na tu nema mata za 3 sata. Čekaj, stani, igramo šah, zezamo se, družimo se. Dobro večer, dobro večer, dobro jutro. Koliko god vas ima, čekaj, stani, malo sam u problemu ovdje. Aj gričko, aj gričko, ajde mičko. Dobro, tere vozi dalje, čekaj, pojedem tu šah tamo, drži vodu vamo, odem vamo i vratim se onamo. Čekaj. Aj šah jedno, ja pogrešio sam, ja nisam vidio. Ja čekaj, stani polako, nisam vidio, tu. Gričko i mičko. Ide Milanče, ma ide Milan, prijatelj, ide Milan, čekaj stani da prvo malo da se zgrčim, grčit će Milenke, skakat C4, pojde, visi baba, lusteri na prodaju, dvojni udar, čekaj stani 39, čekaj stani polako, skakaš G4, ja, bravo, dobro jutro, drugari, dobro, došli na stream, poštovanje, koliko god vas ima, Fajić, prepodne, jedan dobročini, Veljković, star boy, Dobro jutro, drugari. Pa nemojte se razgibavati. Jedno jutarnje razgibavanje, jedno prepodne, popodne, drži, prži. Star boj me zapratio, hvala ti do neba, druže. Zaprati me na YouTube, Deta Čest, preporučuj me svima. Malo, nisam odavno vežbao, da kažem, puzzle rush. Vidite, odvlačenje, prevlačenje, nemojte mi zameriti, više da objasnim poziciju. 39, da kažem, napravio sam jednu grešku. Top de 5, to šah i pojedem tu. Sretan uskrs svima koji danas slave. Totalno sam zaboravio, nemojte mi zameriti, trči tamo, trči vamo, skakač G4, to sam rekao. Dobro, znači 39, dobro je. Sretan svima uskrs koji slave, svim drugarima, poznanicima, prolaznicima i tako dalje. Čak i stan, idemo dalje. Nemojte. Naravno, brate, uvek ću da dam svima, da nasmijem ljude, naravno. Moje ide Milanče, slabost prvog reda, mat po prvom redu, čekaj, stani, mata slika, gričko i mičko, pomeri se, oću, neću, zbog tebe ću, da osedim rano, moje idem preko Ibrske magistrale, ma mat ti je zemljače, ma vodit ću te mala na more i kupit ću ti kokice, dobro, čekaj, stani polako, gričko i mičko, prvi deo, drugi deo, nije mat, nije brat, možda je brat od tetke, dobro, sad ćemo da vidimo, šah, koliko šakova, prijatelja, mogu da ti dam? Pa mogo, brate, prepodne, mogo i popodne, još više. Visiš tu, prijatelju. Ma visi, baba, visi, lusteri na prodaju, narode. Navalite, narode, lusteri, visi dama, visi gore. Nisam vidio šah makaze na prodaju. A u, brate, koliko makaza? Čekaj. Stani mala ti. Ja ću te u pozorište voditi. Šah. Tri šaha korner. Nisam vidio. Čekaj, stani polako. Stani, ovo su ti poljen. Topev 3 dame 1, ne može. Ne prolazi u ovoj poziciji pre podne, popodne. Nisam vidio da visi tamo dama. Naravno, B5 u tikvu. Naravno, šah, slabost prvog reda, mat po prvom redu. Nisam vidio, zemljače, visi baba ovdje, visi baba levo i visi baba desno, prijatelju. Čekaj, šah jedan ovdje. Čekaj, jedan ovdje kako me Bog dao me. Dobro, tere vozi dalje. Čekaj, šah, pojedem ovdje, visi matovi, bratovi od tetke. Šah i pojedem tu topa. Dobro, dvojni udarni, izvini. Mani. Thank you very much. 72 off mi je donirao $5. Thank you very much, sir. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala za sve. Hvala ti do neba, druže. Idemo na pivo, idemo na kokice. Idemo, prijatelj moj, da kokamo kokicu u knezu, bre. Rešio sam, od sad ću da prodajem kokicu u knezu. Hvala ti do neba, zemljače. Šah. Mrak. Pao mi na oči. Gde si, zemljače? Čekaj, stani da ga vodim na more. Tri šaha kornen, ma šah ti je, prijatelju, ma ja sam se lopate rešio, ma šah ti je, zemljače, čekaj, stani da ga vodim na more, gdje ćeš ti s ovom, zemljače, damom, pa nemaš gdje, pa pojedem ovdje, pa LF6, kad pojedeš, pojedem i ja, čekaj, LF6, pojedeš tu, pojedem tu, jaj, pa nemojte, nisam vidio, a što nisam vidio, nisam gledao, sunce ti poljubim,
Šta je ovo šah mi dede čovjek? Dao si meni ovakvom čovjeku šah. Prepodne, dobro? Čekaj, stani, pojedem jednom ovdje i odmah baciš tu kantu. Đubre, đubre, baci to đubre. Nema leba da jede. Čekaj, ovdje ću da stanem. Kako mi Bog dao, dobro? I pojedem ovdje. Dobro, nisam vidio. Gdje da stanem? Idem gore. Jaj, pogrešio sam. Mogu da vratim? Pa nemojte. Ali mogu da vratim. Dam F3, Top H3, LH3. Visi ko luster zemljak, visi zemljak kao luster u radnje, brate. Lusteri na prodaju, lusteri na prodaju, na vami narode, lusteri na prodaju. Čekaj, stani, pojedem ovog. Šah ti je tamo pa se vratim vamo. A u, brate, vodit ću ga na more ovdje. Kako da dobijem partiju? Čekaj, stani, naravno, deki, brat, sam zaradio s tvojim videima, sad je počeo. Naravno, i treba da igraš šah. Bolje da igraš šah nego da koka kokice koji ja u knezu, et. Bolje zemljak da igraš šah. Šah ti je zemljak, evo, još jedan sam pogrešio. Šta je ovo, DNS, sunce ti poljubim. Šta je ovo, DNS, sunce ti poljubim. Šah, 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 nema mate za 3 sata. Šah, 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 pa drži, pa prži, pa dama je 7. Aj šah ovdje, ma nisam vidio dama je 8. Ma nisam vidio, prijatelju. Dobro večer, dobro večer, dobro jutro, doviđenja, neko reče i tako dalje. Čekaj, stani, moram malo da ga vodim na more. Nemoj da mi zamiriš, nemoj da mi zamiriš, molim te, pa nemojte. Čekaj, stani, kako da ga vodim na more. Gospodin, welcome to stream. Ja nisam majstor, gospodine, ja sam doktor, gospodine. Ako mogu samo da kažem jednu reč. Ja nisam majstor, ja sam doktor. Malo sam izgrešio ovu, sunce ti poljubim, jet. Pa nemojte. Kaže, hvala i tebi, a ne meni, ti nas učiš i daješ raspoloženje. Tako će, tako duje bilo, gospodine, i uvijek će da bude. Da se potrudim, da nasmijem tog čoveka koji me gleda. Jedna stvar, druga stvar, da objasnim poziciju maksimalno sve čak iz mog ugla, brate. Naravno, hvala puno na podršci svima, koliko god da svima, brate. Na stotine, na hiljade ljudi, do neba vam hvala, brate. Pa nemojte, pa nemojte. Čekaj, sad vidim gdje sam pogrešio. Naravno, uvijek sledi objašnjenje. Šah, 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 i pomerim se gore, idem dole, pa se vratim levo, pa odem desno, sunce ti poljubim, šah, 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 i pojedem topa. Pa u dene, gdje gledaš? A što nisam vidio, nego što nisam gledao, zemljač. Čekaj, stani polako, vrti levo, vrti desno, vidi kako lepo ide dama 3, preti mat ovdje. Dobro, i visi, visi tamo, visi vamo. Dobro, idemo dalje. Navali narode, navali narode, kokice, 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 navali narode, šah, šeh, viljuške, noževi na prodaju, mat ugušeni, idemo dalje, čekaj, stani polako, slabost osmog reda, mat po osmom redu, slabost osmog reda, džabe figura, šah i puče top, idemo dalje, nisam vidio, slabost osmog reda, idemo dalje, viljuške makaze na prodaju i tako dalje, matna slika, idemo dalje, pa nisam vidio, zemljače, matna slika, ma nisam te vidio, prijatelju, da mi nosić pocrvenije, ma nisam te vidio još jednom, ma gricko i micko bre, prepodne, ma popodne visiš ko luster u radnji, pa nisam vidio, ma šah ti je zemljače, ma oću tamo, oću majko, oću, da te vodim danju, da te vodim noću, idem preko zemlje Srbije, gricko i micko, ide srce, de mu milije šah ti je, nije ti ništa prijatelj, ma nije ti ništa prijatelj, neće tebi deki ništa, ma neće tebi deki ništa, slabost prvom, mat po prvom, ma gricko i micko, ma tare vozi dalje, ma nisam vidio zemljače, znaš kako se kaže u mom selu, nisam vidio prepodne, vrati se neno, vrati, šah, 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 nisam vidio, tare vozi dalje, gdje si zemljače, gdje si zemljače, tare stani vozi, pojel sam ovdje, tamo vamo, drži, prži, gore, dole, čekaj odavde, pa nisam vidio odavde, čekaj, stani polako, gricko i micko, a nisam vidio, dubacim, među potez jedan, nisam vidio, šah, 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 matne slike, tere vozi dalje, čekaj, stani polako, dobro, oslobađanje linije, oslobađanje dijagonale, oslobađanje svega, svega oslobodimo, prepodne, dobro, tu, visi tamo, visi vamo, nije mogo da mi da mat, prepodne, skakač F6, skakač C7, skakač B6, da li mogu tu da ga matiram, dama F7, skakač C7, šah, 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 nema mate za 3 sata. Čekaj, skakat će 7, 9, 7, šah tu i pojedem tamo. Čekaj, pojedem tamo, pa se vratim vamo. Pa odem gore. Pa odem gore, prijatelji moji, pa odem dole. Nema mata, sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Čekaj, stani polako, nisam vidio. Šah, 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 šah. Mrak, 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 mrak. Pao mi na oči, ni topova 300 neće ti pomoći. Nema tebi, zemljače, kad te ja dovatim. Viš ti da sam ja postao doktor? Prepodne. Ma prepodne, prijatelju, sam ja postao doktor. Na lepotu sam postao doktor. Ma gricko i micko, Dejane, jedi, Dejane, sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Visim tamo, visim vamo. Kako, ne, ne, šak, pa vrati se, neno, vrati. Nisam vidio, nisam vidio, nek mi nosić po crveni, je. Nek mi nosić po crveni. Dama da nije sama i prekrivanje, naravno nisam vidio, dobro, šalio sam se, jao i pa nemoj, tu uvijek pošteno, naravno iza leđa, naravno ja se izvinjam, čekaj šah, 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 top F5, ovdje ću da ga vodim na more sa top F5, o pa nemoj,
Top F5 ću da ga vodim na more odmah, skakač F6. Definitivno, ne, a ovo izgrešio sam. Pa šta je ovo sunce ti polje, ne, pa G6 dene. Pa da li je moguće da sam celu tablu dao, brate? Pa da li je moguće da sam celu tablu dao, brate? A ovo B4, brate. A ovo, brate, good game, good game. Znači, 3 sam za redom pogrešio. Pa šta je ovo sunce ti polje, brate? Skakač F6, pojedem celu tablu. Nisam dugo rešavao, pa sam malo ispao, da kažem, zarađao sam, što se kaže. Ali vidi ovo, G6 i ne može da stigne, brate. A ovo, brate, da li je moguće ovo? Da sam 3 za redom izgrešio i sad B4 i ne može da stigne, brate, taksi. Uzmi taksi, zemlja će da ga stigneš. A ovo, brate, ajme da vidimo šta se dešava. Čekaj, stani polako. Dobro, slabost prvog, matna slika. Slabost prvog, mat po prvom. Matna slika. Matna slika, slabost prvog, matna slika. Šta je ovo? Mat, slabost prvog, dobro, matna slika. Džabe figura. Čekaj, stani polako da ćeš, šak ti ovdje, nisam vidio, jete, nisam vidio, zemljače, čekaj, napadni ovdje, isteram damu, pojedem, ide Milan, Milan je brz u ovo doba godine, pazite, u ovo doba jutra je Milan mnogo brz, čekaj, šak ti je, matna slika, nisam vidio, tere vozi dalje, šak, nema mate za 3 sata, dama G2, E3, možda E3, E3, ovo, otvori dijagonalu, veži se zemljače, polećemo, sad je bitno da poletimo, šah tu, pojedem, vrati se, tere vozi dalje, nisam vidio da mi keva šizne kad vidi dvojku iz matiša, dobro, neće, ne valja, neće da bude ništa, čekaj, nisam vidio, čekaj da se pomerim, ovdje ne sem tu, visi makaze, čekaj, visi matovi, visi bratovi, visi tamo, visi vamo, skakače 4, G5, nemam, čekaj, skakače 4, definitivno skakače 4, možda, šta odigrati, ajde skakače 4, dobro, pojedem, drži vodu do gosti i odu, pojedem tu, visi koluster u radnji, LD5, dama D5 mi se sviđa, Gricko i Micko, čekaj, stani polako, moram malo da dam gas, nemojte mi zameriti, moram malo da dam gas, čekaj, pojedem jednom, Gricko i Micko, i drži vodu, DNA, dobro, tere vozi dalje, E4, pojedem, visi na H2, dobro, to smo se složili, Gricko i Micko, čekaj bre, pojedem figuru džabe, šta ovo i mene zezaje? Mo nemojte da me zezate, ljudi moji! Gričko i Micko, Dene, vrati se, Neno, vrati, mami, tati, skakač G4, dvojni udar, ne, pogrešio sam, pa da li je moguće? Mogu da vratim, sunce ti poljubim, nisam vidio, jete. Znaš kako se kaže, nešto nisam vidio, nego nisam gledao, džabe dama, čekaj šah, mat ovde, čekaj vezivanje, čekaj da ga vodim ovde na more, top F7, LF7, top F7, visi mi tu mat, moram ovako, nisam vidio, čekaj stani, ima malo problema ovde, Gričko i Micko, dobro, uzmem i tamo, pa se vratimo vamo, pa odem gore, pa se vratim dole, šah tamo, pa valjda ima mata, nema mata za 3 sata, ima mata za 3 sata, naravno, što je ovo sunce ti poljubim, čovjek se mene ne boji, čekaj stani polako, šah, tu šah, pa dao, pa tamo, pa vamo, pa te vodim na more s ove strane, pa idemo na kokice ovde, da mi ne bi dao mat, čekaj, tu, pretim, ne, pa top D6, brate, pa mogu da vratim, brate, mili, a u gde grešim, brate, grešim, u osnovnim primjerima grešim, jete, pa da li je ovo realno, pa da li je ovo moguće, brate, pa da li je ovo moguće da u osnovnim primjerima pravim grešku, brate, pa mogu da vratim, brate, G6 u tikvu, G6 u tiku, kako ti, prijatelju, držiš tu poziciju? Šah i, dobro, šah i mat na G7. Čekaj, stani polako, da razvučem pitu. Razvuci pitu. Dobro, drži vodu, šalio sam se, tere vozi dalje. Skakač G3, skakač G3, skakač E2. Nemam, imam, skakač G3. Iako pomeri visi, skakač na B5. Jaj, pa nemoj! Evo me ovde. Šta je ovo, sunce ti poljubim, drži vodu do gosti odu. Čekaj, ledni lepotice, jedna matna slika, čekaj, stani polako, pojedem, šah, nema mata, šah, LF8, šah, pobeći će mi preko Iberske magistrale, to mi se ne, nemoš čekaj sad ovako, da, neće, ne brini ništa, sve super, i sad ću da vam bodem LH6, ne mogu, ima na H4 da me zeza, brate mili, čovjek vidi neke pozicije, prepodne, čekaj bre, zemljače da te vodim na more, jaj, pa nemojte, molim vas, nemojte. Čekaj, stani polako, šah, dobro, tu, dobro, nisam vidio, jaj, uzmi damom, brate. Kako si da, brate, uzmi damom, Dejane, i dobije partiju, ne smije da uzme, nemoj sa šahom, brate. Au, brate, mili, čekaj, stani, E4, ja rekao sam E4. Au, sunce ti poljubim, u deliću, da,
U deliću, ne možeš neki stari, naravno da ja mogu da rešavam. Veruj mi da sam rešio 45, druže. Da li mi veruješ da je bio 45 sam rešio, da, 45 sam rešio i to mnogo lako sam rešio. Dobro, pokazao sam da sam pogrešio. Idemo dalje, brati. Idemo dalje. Slabost prvog, mat po prvom. Slabost prvog, mat po prvom. Idemo dalje. Matna slika. Matna slika, da kažemo, prepodne, popodne. Samo malo da se, naš, uigram ja. Treba mi jedno 3, 4, 5 sati da se uigram. Čekaj, ide Milan, ide Milan, ide Milan, trči zemljače. Čekaj, pojedem, saske kačem. Dobro, visi tamo, visi vamo. Matna slika, nisam vidio. Šah, preopterećena figura, slabost po prvom. Šah, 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 pojedem tamo, vratim se vamo. Joj, pa nemojte, nisam vidio, pa nisam vidio, zemljače, visi baba, lusteri na prodaju, visi zemljače, ko luster u radnji, bre, lusteri na prodaju, prijatelju, ja sam se lopate rešio, dobro, tare vozi dalje, šah, šah, čukaj, smijem da gricnem ovdje ili ovdje, bolje ovdje, šta, gde stati sunce ti poljubim, aj gricnem ovdje, dobro, moram da uzmem ovdje, dobro, tare vozi dalje, čekaj, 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 stop, mogu dobijem partiju, čekaj, stani šta je ovo, brati meni. Ne, pa da li je moguće ovo? Da li je moguće da sam pogrešio pre 30-og? Da li je moguće da sam pogrešio pre 30-og? Šah tu i jela 4. Dobro, mora da prekrije i mat ovdje, dobro? Čekaj, idem, idem. Ma ide Milan, prijatelju, otišao je Milan. Za Novi Sad je otišao Milan. Prepodne je otišao Milan. Džabe figura. Šah tu, puče figura tamo. Vratim se ovamo, idem gore. Čekaj bre, pojedem ovdje. Vrati se, neno, vrati, vrati se, mami, tati. Dobro, volja mogu dobijem partiju. Volja mogu dobijem, ide Milan, ide Milan, ide Milan, prvi... Naravno, drži vodu, dok osti odu. Dobro, čekaj, tu ću da pojedem, ide Milan. Ide Milan, nisi u kvadratu, prijatelju, nisi u kvadratu, prijatelju. Ja sam se lopate rešio, matna slika, izuzetno je lepa matna slika. Topce 8, visi koluster, zemljak, dobro, tare, vozi dalje. Čekaj, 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 šah, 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 šah. Puče dama na sred table. Puče dama na sred table, prijatelju. Puče dama na sred table, dobro, tere vozi dalje. Šah meni ovakvom čoveku. Pojedem jednom, dobro, pojedem jednom. Dobro, tere vozi dalje. Pojedem jednom, evo me ovdje. Idem Milanče, pojedem i ovdje, pojedem i ovdje. Dobro, tere vozi dalje. Dama H2, predaš odmah. Dama H2, predaš odmah. Ne, ne, visi mi, mat mi visi, što je, ovo sam ti poljubim. Ajde, moram ovako, dobro, ja se izvinjam. Čekaj, tu i viljuški noževi na prodaju. Dobro, tere vozi dalje. Lovac C4, puče dama na sred table. Puče prijatelju dama na sred table. Pa ja ću da je uzmem, pa ja ću da je uzmem, pa ja ću da je uzmem, zemljače. Šah tamo, pa vamo, SD5, ima mate, SB5, SD5, dama, šah tu, drži, prži, gore, dole, nema mate za 3 sata. Pa idemo dam jedan, ja pogrešio sam, bravo Dene, bravo Dene, alal ti vera Dene, alal ti vera Dene. Čekaj, pre ti imali ga 6 mat, dobro, nisam vidio, tere vozi dalje. Evo me, ovdje visi, visi mat, sa H6 i Dene je mata. Što je ovo, pojedem ovdje džabeti. Dobro, prekrivanje, tere vozi dalje. Jedan ovdje. Ne, pa dama G5, dvojni udar. Au, brati. Au, brati, dvojni udar. Šah, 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 šah. Au, brati, izgrešio sam. Zadnjih nekoliko sam baš onako izgrešio. Kako se zove, baš dosta sam izgrešio. Au, brati, zadnjih nekoliko sam izgrešio. Kao da sam, bre, da, da, da. Vidio ovo dama F4, lepotica grada. Oslobađenje dijagonale. Dobro, idemo dalje. Tere, vozi dalje. Ajmo dalje. Slabost osmog, mat po osmom. Džabe figura, matna slika, dobro, ide Milan, ide Milan, ide Milan, ide Milanče, slabost prvog, mat po prvom, tere vozi dalje, slabost prvog, mat po prvom, tere vozi dalje, slabost osmog, mat po osmom, tere vozi dalje, matna slika, pojedem, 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 pojedem figura više, šah, dvojni udar, nisam vidio, ide Milanče, prekrivanje, izgradnja mosta, prvi deo, matna slika, slabost osmog reda, matna slika, idemo dalje, šah, šah, tu šah, opterećena figura, idemo dalje, pomeri se, dobro, pojedem, ide Milan, ide Milan, ide Milan, ide Milan, nisu u kvadratu, skakač G4, dama F5, mat na sred tavla, matna slika, dvojni udar, visi koluster u radnji, dama C5, pojedem, pojedem, samo malo, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, ostani kraj mene, da ne budem sam. Dobro, tu sam, drži, prži, gore, dole, nema mata, dana je jedan, možda ću da ga matiram, skakaš G5, lepotica grada, jedna, prepodne, jedna, popodne, top C6, izvučem damu. Čekaj, broću tu, pa čekaj, hoću tu, izvedem damu, prijatelju.
Čekaj, tu šah, opterećena figura mat. Dobro, tu šah, makaze, viljuški i noževi na prodaju. Šah i puče ovaj ovde, dobro. Pojedem ovde jednom. Visim tu, pojedem ovde, pojedem ovde, pojedem ovde, dobro. Tu, pojede tu, pomeri se tu. Hojde, brate. Ma ide Milan, zemljače. Ma otišao je Milanče, bre. Prijatelju, moj Milanče je mnogo brz prepodne. Čekaj, kako da ga napadnem ovde? Dama G6, dama F6. Čekaj, bre, mogu da onda povučem ja ovo, eti. Da li mogu to da povučem? Pojedem, pojedem, dobro. Čekaj, stani tu, tamo, vamo. Drži, prži, dama E6. Dama E6, idem, dama B6. Dobro. Preti tu, LD5 da ga zacementiram. Dobro, to smo se složili. Čekaj, stani polako. Top D5. I to, dobro, i otkriveni otvaranje dijagonale. Dobro, pojedem, pojedem, ide Milan, ide Milan, ide Milan, to smo se složili, mnogo brzo, ide Milan, jaj, čekaj, stane, pogrešio sam. Pogrešio sam, sunce ti poljubim, pogrešio sam. Šah, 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 kako dobiti partiju. Šah, tu ima da se prekrije. Šah, tu ima tu da se prekrije. Da, au, desim, desi, dobar dan, druže, uvijek dobro, kako si ti, što radiš? Ja sam uvek dobro, hvala Bogu, uvek sam dobro. Uvek sam dobro, borim se nekako. Drži, prži, gore, dole, eti. Jaj, pa nemojte, nemojte, neću, neću, neću. Dijamante, suvo zlato, briljante. Čekaj, šah, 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 šah. Iskakač G6. Da li mogu tu da ga matiram prepodne? To je da saznamo, da li mogu tu da ga matiram prepodne samo. Vrlo mi je bitna situacija. Što je ovo, visim tamo, visim vamo, visim gore, visim dole. Ja, izgrešio sam, brate mili. Alo, brate, dobroveče, dobroveče, dobar dan, dobri ljudi. Dobro jutro svima, koliko god vas ima, rešavamo puzzle rush. Na, kako se zove, ovo nisam vidio, brate, ovo nisam vidio, priznajem. Šah, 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 nisam vidio to, dobro. Puzzle rush na 5 minuta, da možemo neke druge stvari da vežbamo i tako dalje, i tako dalje. Matne slike, odvlačenja, slaba polje, slabe figure i tako dalje, i tako dalje. Ajme šmal, ajme šmal, ajmo. Slabost prvog, mat po prvom. Slabost prvog, mat po prvom. Matna slika, teraj vozi dalje. Matna slika, teraj vozi dalje. Slabost prvog, mat po prvom redu. Matna slika, matna slika, matna slika, naravno. Šah, šeh, hajduci, uskuci, gričko i micko. Ovde se jede kona slavi. Šah mi je, nisam vidio. Makaze, viljuške, noževi na prodaju. Slabost prvog, mat po prvom, teraj vozi dalje. Ide Milan, ide Milan, ide Milan, ide Milan. Mnogo brz je Milan, pazi. Milan je mnogo brz prepodne. Matna slika. Što je ovo? Nema mata. Nema mata, sunce ti poljubim. Šah tu, ne smem. Nemam, jao, nisam našao mat, brat. Da li je moguće da nisam našao mat? Au, brate, mili, da li je moguće, brat? Da li je moguće, sunce ti poljubim, da nisam našao mat ovdje? Dobro, pojedem. Idu dvojica, ide Milojica. Idu dvojica, zemljače, ide Milojica. Što je ovo, sunce ti poljubim? Skakač G3, skakač C3. Mat ovde, drži, prži, gore, dole. Čekaj, šah ovde, pojedem džabe. Dobro, šah, ne smiješ da pojedeš. Ne smiješ, prijatelju, da pojedeš, jer ću da te vodim na more. Šah, matna slika. Što je ovo, sunce ti poljubim, nisam vidio, eti. Čekaj, šah, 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 šah. Mogu da ga matiram tu. Da li mogu da ga matiram ja u toj poziciji? Da li je, prijatelju moj, mogu da ga odvedem na more ovde? Dobro, idemo dalje, tere vozi dalje. Šah, šah, matna slika. Šah. Čak, još jedan šak i pokupim damu, dobro. H5, valjda ću moći da te matiram ovde, sunce ti poljubim. Šak, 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 top C6, skakac C6, šak, šak, šak i nema mate. Nema mate za 3 sata. Nema mate, prijatelji moji, za 3 sata. Možda ima mate. Možda ću da ga vodim na more sa dama E5. Što je ovo, sunce ti poljubim, meci. Što je ovo, sunce ti poljubim. Ajde šak ovde jedan. Ajde šak ovde jedan. Ajde ovdje jedan, ajde ovdje jedan, dobro, dobijena partija. Dobro, visi mi mat, visi mi brato tetke. Visi mi sto čuda mi visi odjednom. Dobro, pretio sam lovac G4, dobro, drži vodu. Šah, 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 dobro, teraj, vozi dalje. Šah, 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 da li ima mata? Šah, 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 nema mata. Čekaj, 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 top G2, kralj G2. Šah tu, šah tamo. Dama F3, nema mata. Top G2, kralj G2, dama E2. Ima mata, ima mata, jedna lepa matna slika. Dobro, teraj vozi dalje. Pojedem ovdje. Pojedem tu, visiš tu. Pojedem ovdje, sve ću da pojedem ovdje. I džabe figura. Čekaj, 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 šah, šah. Čekaj, bre, prijatelj, ovo lako dobija na završnice. Dobro, pojedem ovdje. Viljuške, noževi, makaze na prodaju. Čekaj, šah ovdje. Šah ovdje. Jaj, pa nemojte, nemojte, nemojte. Neću, neću. Dam F3. Šah, šah, šah. Mogu da pobegnem.
Ajde prvo da pobegnem. Šah tu, šah tu i tu šah. Valjda nije Matije. Valjda nije brato tetke. Valjda nije brato tetke. I top D7 banana man. Dobro, top D7 banana man. Pojedem. Ne, kraljev 6. Au, brate, mili, kraljev 6. Da li je ovo moguće, da li je ovo da se moguće ovo se ovo dešava, brate. Ajde šah ovde 1. Ajde šah ovde 1 i pretim tu. Kako ti, prijatelju, držiš tu poziciju. Dobro, tere, vozi dalje. Šah ovde 1. I šah ovde 1. Dobro, i pojedem ovde džabe. Ne, joj, da, joj. Dama je 2. Top je 2 i onda dama bez 7 top više. Au, brate, nisam dugo rešavao. I onda sam malo ispao iz forme, eti. Malo sam ispao iz forme, nekad sam 30 rešavao, pazi, glat. Glat rešim, 35-40 glat. Sad vidiš, sad već malo je neka Grčića Milenka ulica, ali dobro. Ali dobro. Idemo dalje, eti. Idemo dalje, da vidimo što se dešava. Dobro, tu sam. Dobro, matna slika. Slabost 8, mat po 8, slabost 1, mat po 1, matna slika. Dvojni udar makaze. Matna slika. Matna slika, mat, matna slika, džabe figura, samo malo, samo tako, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, ostani kraj mene, da ne budem sam. Matna slika, šta je ovo, brate mili, dvojni udar, trojni udar, skaka 4, dvojni udar, visi mat, visi dama, šta je ovo, sunce ti poljubim. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Gde ćeš ti s ovim lovcem da staneš? Au, brate, vidi gde ja grešim. Grešim na osnovnim primjerima, grešim. Da li je moguće da grešim na osnovnim primjerima? Dobro jutro, druže, dobro jutro. Dobro došlo na stream, eti. Da, jutarnje razgibavanje malo. Malo više jutarnje razgibavanje malo. Malo više jutarnje razgibavanje. Ide Milan, ide Milan, ide Milan. Prvi vadim damu, dobro. Pojedem, pojedem, pojedem. Visi baba, visi tebi, visi meni. Šah, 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 naravno mora promijen dame jer me visio mat, čekaj šah, dejstvo kroz figuru rengen, dobro, čekaj ide Milan, to smo se složili, čekaj šah ti je zemljač, i drži vodu i pojedem ovde, skakač F4, skakač F4, da li, ne, da dam šah ovde pa pojedem na B2, možda dam šah to ovde, možda dam šah ovde, pobacim ovog ovde, dobro, dobro, tere vozi dalje, top F5, pretim top H5 mat, pojedem jednom, dam šah, dobro, E6, top F2, dama E6, top B2, LB2, čuki top B2, LB2, da li LB2 mogu, ne mogu LB2, top B2 pojede tu i pojede tu, pa dobro, ja ću na kraju da dobijem, trebalo bi da dobijem tu partiju, trebalo bi da dobijem tu partiju, čekaj ovdje ti jedan šah, zemljače, pojedem i viljuški noževi na prodaju, dama H5, dama H5, smo se složili, top G5, top G5, dama H6, top F5, tu, hoće da mi pobegne preko Iberske magistrale, zemljak. Ovo će da mi pobegne zemljak preko Iberske magistrale. Šah, šah, koliko šahova mogu da ti dam u sekundi? Ajde to prvo da račistimo, prijatelju. Dobro, visim tu. Visim tu, visim tu. Dama F1, drži vodu. Dobro, pomerim se. Dobro, tere, vozi dalje. Čekaj, dama F2, LF2. Dama F2, LF2, LF2, šah, šah, šah. I puče ovaj ovde. Dobro. Razvuci pitu, se kaže u mom selu. Kaže se u mom selu, razvuci pitu. Dobro, ovo je lako dobijena pešačka završnica, naravno. Ide Milanče, ide Milanče. Dobro, visim tamo, skakača 5. Gde će ti dama, prijatelja? Dobro, pojedem ovde. Dobro, tere, vozi dalje. Pojedem tamo, pojedem vamo, pojedem gore, LF5 i puče na kraju tamo. Dama F2, visiško luster, zemljaču u radnji. I lovac F5. Pojedem ovde, dobro, tere, vozi dalje, samo malo, samo tako, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, ostani kraj mene, dođi kod Dekija, da, evo me ovde, preko Iberske magistrale, ili tu, gde stati, ovo nikad nisam znao gde da stanem, naravno sam pogrešio, naravno, jer imam mnogo varijanti, mnogo ideja, mnogo poteza, naravno da sam pogrešio, možda šah, možda da razvučem pitu, šah tu, pomeri se nema, ajde šah, au, brat, izgrešio sam. Bravo, kako smo prošli juče, dobili smo Ruse. Znači, nisam vidio ovo, ovo je, da kažemo, više podvarijanti, više svega, nisam vidio ovo. Sunce ti poljubim dene, nisam vidio ovo, dobro? Nisam vidio ovo, priznam da nisam vidio. Znači, tu, pojedem ovdje. Dobro, idemo dalje. Jutarnje, ozbiljno jutarnje, da, pojedem celu tablu, pojedem.
Nisam, ne obraćam pažnju na gluposti, na sitnice. Dobro, idemo dalje. Još taman dva komadi, to je to. Taman još dve da probamo da rešim, da srušim svoj rekord. Matna slika i to je to. Pa ćemo da vidimo šta ćemo, da ćemo, kako ćemo. Čekaj, stani, matna slika. Matna slika, matna slika, dobro. Matna slika i s ove strane, dobro, ja se izvinjavam. Visi baba, visi figura. Visi figura na šah, vratim to pa nazad. Matna slika. Matna slika. Naravno, hoću da promenim nisu u kvadratu, naravno. Pojedem topa džabe, prekrio si. Šah, pojedem ovde, dobro, pojedem ovde. Čekaj, šah. Ne smiješ kralje dva zbog mata, puče dama, šah, šeh. Čekaj, šah, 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 iza leđa i pade dama. Pojedem, ide Milan, ide Milan, ide Milan, ide Milan, mnogo je brz Milan ujutru, naravno. Matna slika, teraj vozi dalje. Pojedem ovde, džabe figura. Šah, tu visi tamo, visi vamo, oslobađanje dijagonale, oslobađanje polja, oslobađanje svega, šta je ovo, sunčiti polje, čekaj, pojedem jednom, pojedem, pojedem i ne mogu da ga stignem, pojedem, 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 tu, tu, pojedem šah i nemam tu, ne mogu da ga stignem, šta se dešava ovo, sunčiti polje, nešto mi je, pojedem, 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 top F1, E2 šah i nemam top D1. Kako da ga stignem? G5, bravo zemljače, bravo zemljače, lol ti vera zemljače, hvala na savjetu zemljače, hvala ti zemljače, hvala ti za dane, dobar dan, dobro jutro druže, dobrodošao na stream, poštovanje, kako si, šta radiš, šta ima na ovo, šta se dešava, i tako dalje i tako bliže, eti. Ma vodit ću te malo na more bre, ma vodit ću te malo na more, ovdje kupit ću ti kokice, kokice, kokice na prodaju, molim vas zapratite naše drugare, sve tamo zapratite, šest donja crta Lions, Scared Lion, 94 i njega zapratite, Laufer na YouTube-u, sve zapratite, sve tamo zapratite, molim vas, sve naše drugare, ako nije problem, zapratite, prepodne, popodne, ujutru, uveče, jedna lepa matna slika, tere vozi dalje, šah, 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 nisam više bogat, zbog tebe ću mala napraviti dar, mar, čekaj da razvučem pitu, čekaj da razvučem pitu, pretim tamo, čekaj da razvučem pitu, razvuci pitu, gdje da razvučem pitu? Hajde ovde, brate, dobro, pogrešio sam. Znači, da, da, pogrešio sam. Čekaj, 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 pojedem ovde. Pojedeš tu, jelce pet. Kako ti stojiš? Gričko i mičko, jedi, dene, nemoj da si gladan, sudi ti pojedem gladno. Šah, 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 i mat tu. Šah, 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 i mat ovde, mat ovde, mat onde, nisam vidio. Dobro, čekaj, pojedem jednom ovde, pojedem tamo, pojedem vamo, pa se vratimo vamo, pa idem gore, pa idem dole. Čekaj, pojedem jednom, ne znaš što je vidio zemljak je, ne znaš što je vidio zemljak. Top D1, da li smijem to, dama je 5, čakaj što ne bi smijem da uzmem ovde, visi tamo, visi vama. Dobro, visim tu, visim tebi, visi meni, više tebi nego meni. Šta odigrati prvi potez, top D2, siđem do reke, dobro. Čekaj, dam ti šah ovde, tu, i naravno preko Ibarske magistrale odem. Dobro, pojedem jednom, i možda Milan, možda Milan, možda Milan, idu dvojica, idu dva Milana, idu dva Milana, zemljače. Dvojica i Milojica, tu šah, A6, A6, dobro, drži vodu. Ja sedam ide Milan, dobro, izuzetno je lepa izdeja, čekaj tu, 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 visi tamo, visi vamo, pojedem tamo, džabe figura ovamo, samo malo, samo tako, preti mat, preti mat, skakač F6 i dama G4, skakač F6, dama G4, ne, baba, nemoj, mogu da vratim, brate moj rođeni, mogu da vratim, brate, da li je moguće ovo, brate, šah, da li je moguće, sunce ti podljivim da sam, avo, brate, odigrao sam, u deliću sekunde sam odigrao, dobro, i ovde, dobro, tere vozi dalje, šah, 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 tu, nema mata, ima mata za 3 sata, da li ću da ga matiram, šah tu, šah tu, šah tu, pojede, pojede na F4, nema mata, brate, milijeti, nema mata, sunce ti poljubim, nemam, skakač H3, skakač H2, nemam, top H3, kralj F4, nema mata, čekaj, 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 kako dobiti, kako dobiti, dama je 5, dama je 5, dobro, tu i tamo, čekaj, stani polako, čekaj, stani, da ćeš, F4, preti mata ovde, jaj, jaj, prvo šah, prvo šah, brate. Bravo, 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 bravo. Evo malo se razgibava, naravno, jutarnje razgibavanje, gore, dole, mene leđene, bole, drži, prži, tako dalje i tako dalje. Avo, brate, milijet, neka muka, brate, ne mogu da vidi ovo, brate, da ne vidim da dobijemo dva, brate. Pa da li je ovo moguće? Pa ovo je, bre, ladno da odeš, da odem, brate, da prodem kokice. Da prodemo kokice, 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 kokice. Navali narode, to. I L4, brate, da li je moguće da nisam odigrao L4? Da li je moguće da nisam vidio L4? Da, šah, šah, šah i matiram, mnogo brzo, hiljadu puta sam rešao ovo, brate, zaboravio sam. Majke mi moje, počinjem da zaboravljam neke stvari, brate. Ostario sam, što se kaže, eti. Dobro, matna slika,
Čekaj, ovo me ovde, pojedem. Čekaj, Martin slika. Moj rekord, 45 na streamu, 47 uživo, 47 bez streama. Znači, 45 mi je bio rekord na streamu. Čekaj, Mat ovde. Samo kaži, samo mi pokaži. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šah. Nema mate za 3 sata, brate. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Evo ga ovde, ovo ne vidim, brate. Očaravio sam, što se kaže, ne vidim je. Pazi kad ne vidim je. Pazi kad ne vidim pre podne. Pazi kad ne vidim popodne. Ide Milan. Ide Milanče. I nosi psa sa sobom. Šta je ovo, ima mate ovde. Ima mate ovde, sunce ti poljubim. Da li ima mate ovde, sunce ti poljubim, pre podne? Šah. Valjda je mat je. Valjda je mat na sred table, valjda je ti. Čekaj. Šah, evo ga mat ovde, dobro, to nisam vidio. Znači kako se kaže, dvojni udar nisam vidio. Nisam vidio šah, dvojni udar tamo. Dama A6 drži vodu. Čekaj, G5 u tikvu, G5, ne, au, brate. Topka 8 i kad uzme, onda G5 preda odmah. Dobro, dvojni udar, šah, pojedem, au, de ja grešim. Sunce ti poljubim, Dejane, de ti grešiš? E, moj Dejane, de ti grešiš? Na primjerima, čekaj, ne sam tope fijan, matiraći me, brate. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Uči čovjek da me matira, pre podne, viljuške noževi na prodaju, matna slika, lepotica grada. Šta je ovo, pojedem ovde, visiš ovde, nisam vidio. B4 pojedem ovde, možda B4, A5, matna slika, šalio sam se. Čekaj, tu pojedeš, što daš ako pojedem? Neću. Moram ovde. I ovde moram i izvedem damu, dobro. Gričko i Micko, propterećena figura. Visiš tu. Čekaj, visiš ovde, dobro. Šah. Nema mate za 3 sata. Pojedem ovde, to smo se složili. Samo tako, to me veseli, samo tako, sve ću da ti dam, ostani kraj mene, da ne budem sam. Izuzetno jedna lepa, dobro, šah, dobro, čekaj, pojedem F3, kad pojedeš, pojedem tamo, pojedem ovde, to smo se složili, i visi meni, visi tebi, L6, naravno, drži vodu, to smo se složili, čekaj, šah, na kralje 7, pojedem tamo džabe. Pojedem topa džabe, dobro, i dama G7 smo se složili, ne, top F7, propterećena figura, Dejane, ide Milan, opet priđem jednom, dobro, tere vozi dalje, čekaj, dama E8, visi, skakač F6, ajde dama E8, i pojedem ovde, Gričko i Micko, i vrati se, Neno, vrati, pojedem, tere vozi dalje, čekaj, malo sam u problemu, LF3, top F3, pojede tu, na LF3 pojede, nema mata. Top F3, dame G7, šah. Dobro, znači to si vidio, zemljače. Sad si našao to da vidiš. Sunce ti poljubim viđeno, sad si našao to da vidiš. Čekaj, stani polako da vidim šta ću da igram. Tu, šah tu, pojedem tamo, vratim se vamo, odem gore pa se vratim dole. Dobro, jaj, brate, E2, brate. E2, Dejane, sunce ti poljubim, E2 na bodi, brate. Au, Dejane, šta si odigrao, sunce ti poljubim. Aj, siđi do reke. Dobro, skakač E6. Skakač F7, top F7, možda skakač E6, možda dama E6, možda skakač F7, možda top F7, au brate koliko ideje, au brate moj koliko sve dobija, brate mili, tu, šah, sad si našao da zove zemljače, stani malo zemljače, sad si našao da me zoveš kad malo mi visi zastavica, sad si našao da me zoveš, šah, tu, ajde ovdje, dobro i pojedem ovog, stani zemljače, javit ću se, malo sam u gužvi zemljače, nemoj da mi zameriš, malo sam u gužvi prijatelju, nemoj da mi zameriš, malo sam u frci ovde, visim tamo, visim vamo, cela tabla visi odjednom, šta prvi pot, top G8, ali ima mat ovde, konjev 7, LF7, možda top G8, sviđa mi se, au brate, dam G8 mati, au brate, caci našo, sunce ti poljubim, ništa, znači da kažeš, treba sam da odigram, kraljka 7, pojedem šah, dobro, to sam treba da odigram, da vidimo dalje. Da, dobro, E2 i dobijam odmah, brate. Iako pomeri, imam dama D7 i da siđem na drugi red. Dobro, pojedem, i pojedem tu, i pojedem, da. Izuzetno jedno, lepo, okej, da, baš super. Dobro, eto, malo smo, da kažemo, rešavali puzzle rush. Nisam odavno rešavao, pa da vidim šta gde kako. Malo sam, da kažem, ispo iz forme...
obično sam tu negde 39, 40, držim, prži, znači sad ste videli, neki sam pogrešio, bilo je 36, 37, baš nisam dugo rešavao, ali dobro, malo prije ovo da se vide neke pozicije, da vidim neke stvari, šta, gde, kako, ideje, planove. Nadam se da sam uspeo bar koliko toliko da vas zasmejem, koliko toliko da vidite neke nove stvari, neke nove pozicije. Molim vas da pratite me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TASEVD. Do neba vam hvala, ako vam treba trener šaha, priprema za partiju, saradnik, sekundant, saigrač u vašoj ekipi, slobodno me kontaktirajte na tasevd.net hotmail.com. Također, molim vas, zapratite Scared Lion 94, čest donja crta Lions na Twitchu, Laufer na YouTubeu i tako dalje i tako dalje. Do neba vam hvala, da kažemo, to je bilo sve, da kažemo, za sada. Vidjet ćemo večeras šta ćemo da radimo, da li ću uspjeti od vremena, da li ću uspjeti da stignem i tako dalje i tako dalje. Naravno, prvu potrebe protrljati, želim vam svako dobro, čuvajte se, molim vas, sve najbolje, čujemo se, vidimo se, svako dobro, pozdrav, prijatno, hvala vam puno na svemu,